Ispalo vam je. Hvala sina. Samo imam ništa ti dam s tim. Ma ne morate. Ma imam ništa tu. Bombon. Hvala. Ne veće. Ajde da uzmem nekoliko bombona. Ponestalo mi je. A baš su mi se svidjela ove bombone. Pitao sam gdje li mogu... Ako želiš još, idi na ovu adresu. Idem ja odmah tamo. Znači, tu je ta adresa. Znao sam će da dođeš. Daj mi jedan bombon. Kao prvo, ovo nisu bomboni, a kao drugo morat će da platiš. Ovo je sve što imam. Samo ulicu. Do. Biće to dovoljno za ovo. Opet mi je nestao. Pitat ću prijatelji da mi daje novac. O, Filipe. Gdje si? Evo, možda mi pozimiš pare, trebaju mi hitno. Dobro, sutra ću ti dati, može? Hitno mi je danas, molim te. Dobro, vidimo se za pola sata. Hvala ti puno, čao. Ćao. Gdje si, druže? Pare da mi pozimiš? Evo, čekaj. Hvala ti. Na čemu? Da mi vratiš? Hoću, naravno, sutra. Ajde. Ajde, vidimo se. Ćao se. Ćao. Opet isto mjesto. Treba mi ostati. Daj par. Sad može lik da uzme da mu... Ima puno. Biće besira. Ja nemam Filipu da vratim pare. A mrzi me. Joj, nema ga više. Ne mi vratio pare. Joj, šta ću ga zovem? Halo? Gdje si Filipe, šta radiš? Gdje je novac? Kakav novac? Onaj što sam ti ga dao. Juče. Ne znam ja da li smo mi imali ikakav razgovor juče. Molim te, dođi sutra, ajde, barem mi vrati. Danas, kad god. Ne čujem te nešto, loša je konekcija, izvini, ćao. A, novac? Da. Evo ti novac. Brate. Dobro, ne moraš da mi ga vratiš, ne moraš. Daj mi još novca. Nemam. Daj novac. Nemam ništa. Ispalo vam je. Hvala sina. Samo imam ništa ti dam s tim. Ma ne morate. Ma imam ništa tu. Bombon. Ajde da uzmem nekoliko bombona. Ako želiš još, idi na ovu adresu. Idem ja odmah tamo. Kao prvo, ovo nisu bomboni, a kao drugo morat će da platiš. Gdje si, druže? Pare da mi pozimiš? Evo, čekaj. Opet isto mjesto. Joj, nema ga više. Ne mi vratio pare. Joj, šta ću ga zovem? Halo? Gdje si Filipe, šta radiš? Gdje je novac? Kakav novac? Onaj što sam ti ga dao. Juče.
Ne znam ja da li smo mi imali ikakav razgovor juče. Molim te, dođi sutra, ajde, barem mi vrati. Danas, kad god. Ne čujem te nešto, loša je konekcija, izvini, ćao. A, novac? Da. Evo ti novac. Sveta opata! Kreni. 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 Snimanje! Akcija! Ja te mogu biti glava zlopadan. Ne mogu da kajem se. Ovako da se snimanje počelo, molim nemoj više da smiješ. Ja sve ovo ide u greške. Ponestalo mi je. Dakle, poneslo mi. Ajde. Ajde! Pa krenulo je. Pa dobro, čekaj. Ništa, iz početka. Ajde. Hvala. Ne mogu da živim bez ovih pomora. Ili bez... Ja, zaboravio sam te. Sad krećemo, ajde. Tam. Kao ja onda uzimam novac iz njegovog džepa i idem. Ima. Nemam ništa.